Dobrodošli. Tokom vekova ljudi su sanjali o mladosti koja nikada ne bledi, o tajnim eliksirima i neumornim potragama za večnom lepotom. Ali da li je to samo mašta ili postoji naučno objašnjenje? Naučnici širom sveta proučavaju fenomen starenja i tragaju za načinima da uspore ili čak zaustave ovaj prirodni proces. Biolozi, genetičari, istraživači, svi su uključeni u potragu za tajnom večne mladosti. Moje ime je Svetlana Novak, ja sam vaš mentor na putu večno zdravog, mladog i srećnog života. Radimo učenje doktora Grigorija Grabovoja i naša današnja tema je večna mladost, mit ili naučna realnost. Najpre ću vam reći samo jedan uvodni deo. Doktor Grabovoja je jednom onako setno meni pričao kada sam bila kod njega i rekao je kako se silni novac ulaže, to nenormalne količine novca, bukvalno milijarde, koje se ulažu za produženje života. I tada je bila reč o nekih 120 godina. Oni koji su recimo nudili naučnici u Rusiji produženje života do 160 godina, oni nisu dobijali tako velika sredstva. Znači, ono što je negde bilo logici prijemčivo, oni koji daju sredstva, bilo im je, u redu je 120 godina, u to mogu da verujem, ali baš u 160 pa i ne mogu. I onda nisu davali novac za ta istraživanja. Recimo, u tolikoj meri kao ovamo za istraživanje produženje života do 120 godina. Pa ja kažem doktoru Grabovoju, pa to su meni sve gole gluposti, oni svi treba da ulažu u večni život. Kakvi 120 godina da imaju staro telo koje se raspada, prosto ne mogu da verujem da na taj način razmišljaju, ali on kaže da, do njih još uvek ovo učenje nije došlo. Oni su upakovani u kolektivnu svest, ovakvu kakva jeste, i zato stalno moli nas predavače da što više širimo učenje kako bi ova znanja došli i do tih koji finansiraju takve naučne projekte o produžavanju života, da to ne bude više ulaganje u tu oblast, već da bude u oblast večnog života, a ne produžavanja života i držanja starog bolesnog tela. To nije program Boga. Hajdete mi da krenemo da ovo istražimo. Šta nauka kaže o večnoj mladosti? Ključne teze koje ćemo obraditi, to je definisanje večne mladosti, uvod u temu šta znači večna mladost sa naučnog i filozofskog aspekta, istoriju istraživanja mladosti i dugovečnosti, istorijski koncept uključujući alhemičare i ranu medicinu, savremena istraživanja i naučni pristupi. Kako moderna nauka pristupa ideji večne mladosti, uključujući genetska istraživanja, biotehnologiju i regenerativnu medicinu. Zatim etiku i moguće društvene uticaje ćemo istražiti, rasprava o etičkim i društvenim implikacijama večne mladosti, uključujući pitanja nejednakosti, prenaseljenosti i identiteta. Znači, mi sada ovde ćemo istražiti temu onoga šta se misli u kolektivnoj svesti, a ja ću vam ujedno dati paralelu šta piše u delima doktora Grabovoja. Prosto da biste dobili odgovor na svako vaše pitanje. Onda ćemo istražiti realnost protiv naučne fantastike. Da vidimo kakva su gledišta, kakvi su koncepti večne mladosti prikazani u naučnoj fantastici u odnosu na stvarne naučne mogućnosti. Budućnost istraživanja i mogući pravci. Predviđanja u budućem pravcu istraživanja i tehnološkog razvoja na polju mladosti i dugovečnosti. I 7, daćemo neki zaključak, sumirat ćemo glavne tačke i razmišljanje o tome šta večna mladost znači za ljudsku vrstu i pojedinca. Dakle, šta kaže zvanična nauka, a onda ćemo to sve uporediti sa tim šta kaže Grabovoj u svojim delima. Zato što se mnogi pitaju zašto bi ja večno živeo,
koji mi je smisao života, pa da li će mi svi članovi porodice večno živeti, eto, bit će mi dosadno u večnom životu, neću znati čime ću da se bavim i tako dalje. To su obično pitanja i tvrdnje i konstatacije oni kojima se učenje dopada, ali eto, da ostvare ciljevi, da se poleče, ali se pitaju zašto bi ja živeo večno, biće mi dosadno. A u delima Grabovoja jasno piše da dosadluka nema. Dakle, u večnom životu ima mnogo toga da se radi, ne samo za naše genetsko stablo, za čovečanstvo, za naš planetarni sistem, nego bukvalno za mnogo, mnogo civilizacija koje žive i u drugim planetarnim sistemima. Dakle, mi konačno shvatamo da smo svi deo jedinstvenog bića jedinog Boga, da smo ćelije u njegovom telu i da i tekako treba da vodimo računa o svim ćelijama u njegovom telu, bez obzira gde te ćelije danas žive i bez obzira na to koje su to civilizacije u pitanju. Dakle, naša svest se širi, obuhvatamo sve više, sve dalje, sve više razumemo i postajemo sve srećniji. Zašto postajemo srećniji? Zato što su ovo istinita znanja. Ova znanja sve zanimaju. Zašto? Pa zato što vam pružaju radost, mogućnost da vidite sve drugačijim očima, mogućnost da vi ostvarite sve svoje ciljeve, zato što je Bog, ponovit ćemo, u sve nas ugradio uspeh. Pa hajdete sada da krenemo sa prvim pitanjem. Da definišemo večnu mladost. Večna mladost fascinira ljude kroz istoriju, kako u naučnim, tako i u filozofskim razmatranjima. Naučni aspekt večne mladosti fokusira se na istraživanja u biologiji, genetici i medicini, gde naučnici istražuju načine za usporavanje procesa starenja ili čak zaustavljanje biološkog časovnika. Ovo uključuje proučavanje telomera, matičnih ćelija i raznih molekula koje mogu uticati na starenje. A šta mi radimo u učenju Grabovoja? Mi posmatramo celo telo, posmatramo telo kao večno telo, zato što je naše telo deo večne duše. Duša je stvorila telo. Ako je duša večna, onda je i telo večno, ali je čovek u padu svoje svesti odlučio svesno i logički da se vrti kroz reinkarnacijske krugove i da ima ograničen rok života. Dakle, to je jedna stramputica, to nije program Boga i mi se sada vraćamo na primarnu matricu Boga, znači da opet naučimo svi da večno živimo. E sad, znači, da li Grabovoj posmatra telomere, matične ćelije, razne molekule koji utiču na starenje? On to ne posmatra deo po deo, naravno imate vi o tome i u njegovim materijalima, a on posmatra sve kao jednu celinu. Kada mi podignemo svoju svest i upravljamo za večan život, večan razvoj, to se proiznosi bukvalno kroz sve i puni kolektivnu svest. Znači, nema više potrebe za deljenjem na takve sitne deliće, da se uče matične ćelije, telomeri, molekuli koji utiču na starenje, kad svaki čovek svojom sopstvenom svešću može da promeni svoj DNK, da isključi gen starenja i da to znanje bukvalno stabilizuje u kolektivnoj svesti da bude dostupno svima drugima. Dalje, s druge strane, filozofski aspekt večne mladosti duboko je ukorenjen u ljudsku kulturu i mitologiju. Pa šta mislite zašto je ukorenjen? Ne može nešto biti ukorenjeno da nema korena. Ukorenjeno je zbog toga što je čovek živeo večno nekada. I tekako nosi u sebi taj arhetip večnog života i večne mladosti. I to jeste ukorenjeno. I u ljudsku kulturu oni kažu mitologija, ali sve što je mitologija mi smo vidjeli da je to stvarnost. To smo se uverili x i y puta. Filozofija se bavi pitanjem identiteta, smisla života i smrti, kao i moralnim i etičkim implikacijama težnje ka večnoj mladosti. Večna mladost može biti viđena kao metafora za težnju ka savršenstvu, večnom znanju ili duhovnoj besmrtnosti. Dakle, večna mladost nije nikakva metafora, to je primarni program Boga. Bog nije nikakav starac sa svedom bradom, nego je večno mlad. I Grabovoj svima nama preporučuje da radimo podmlađivanje na period godina od 27 do 33 godine. Ko želi mlađe može, ali nikako ispod 16 godina. Znači, naš jedini stvoritelj je večno mlad.
A ko smo mi onda da mi kao ćelije u njegovom telu odlučimo da starimo, da se patimo, da se mučimo i da se vrtimo kroz reinkarnacijske krugove? To nije program Boga. Dakle, mi se sad vraćamo programu Boga i onome što je on osmislio za sebe i za svoje ćelije, a mi smo ćelije u njegovom telu. Dakle, naš filozofski, ideološki aspekt je da pratimo program Boga, a to je večno telo i život u večnom raju. I mi sada upravo stvaramo taj novi svet na zemlji, on je nekada bio prisutan i sad se opet vraćamo primarnoj matrici Boga. Znači, prestanak oboljevanja, starenja i odlazaka. Dalje šta kaže zvanična nauka? Ukratko, večna mladost je multidisciplinarni koncept koji obuhvata kako konkretne naučne napore u borbi protiv starenja, tako i filozofska razmatranja o značenju i posledicama takve težnje. Dakle, mi tačno znamo šta u učenju Grabovoja predstavlja večna mladost i da proces podmlađivanja je složen proces, ali kako kaže Grabovoj, proces starenja je još složeniji proces. Pa vi sad vidite, znači da li ćemo mi da se učimo i dalje da starimo ili je bolje da se učimo onom što je lakše, a to je da se podmlađujemo. Dakle, druga stvar je istorija istraživanja o mladosti i dugovečnosti i to ima dugu istoriju koja se proteže kroz alhemiju, ranu medicinu i modernu nauku. Alhemija, recimo od srednjeg veka do 17. veka, alhemičari su bili među prvima koji su tragali za eliksirom života. To je magičan napitak za koji se verovalo da može obezbediti večnu mladost i besmrtnost. Ova potraga je često bila povezana sa transformacijom baznih metala u zlato, ali je imala i dublju duhovnu dimenziju u potrazi za prosvetljenjem i savršenstvom. Kako mi dolazimo danas do vedskih starih materijala i kako u stvari dublje upoznajemo svoju dušu, imamo dublje uvide, mi spoznajemo koliko je zlato u stvari važno za naše telo. Ali o tom potom kad budete došli na obuke koje se tiču duše, tad ćete saznati nešto više o tome, a sad evo dovoljno je da znate samo ovaj delić. Rana medicina, recimo 18. i 19. vek, u ovo doba interesovanja za dugovečnost počinje da se prebacuje iz misticizma u naučni domen. Lekari i naučnici su počeli da proučavaju telo i njegove funkcije, pokušavajući da razumeju i poboljšaju zdravlje i dugovečnost. I ovo je vreme kada medicina počinje da koristi empirijske metode. Onda imamo 20. vek, kada se naučna istraživanja baš onako ubrzavaju znatno tokom čitavog 20. veka, fokusirajući se na genetiku, endokrinologiju i razumevanje procesa starenja na molekularnom i ćelijskom nivou. Otkrića poput DNK i telomera su pružila dublje razumevanje mehanizma koji utiču na starenje. Ali vidite, u 20. veku je već doktor Grabovoj dao brojčane nizove za prestanak starenja i dakle brojčani niz za DNK koji utiče na to da se menja čitava genetska struktura i kod vas i kod vašeg roda. I mi ćemo na kraju ovog klipa okačiti neke od tih klipova da možete da ih pogledate i da se opet podsjetite tih brojčanih nizova i obavezno da ih koristite. Dalje imamo savremena istraživanja u 21. veku. Ona su se fokusirala na genetsku manipulaciju, anti-aging terapije, znači protiv starenja, na regenerativnu medicinu i istraživanje uticaja životnih navika na dugovečnost. Ključno otkriće uključuju ulogu telomera, opet vidite telomer, i telomeraze u starenju, kao i uticaj faktora poput ishrane, vežbanja i okruženja na dugovečnost. Što se tiče ishrane, mi imamo kod doktora Grabovoja tehnologije da vi možete bukvalno svaku hranu da pretvorite u najbolju hranu koja je vama neophodna za vaše bivstvovanje. Dakle, puno toga možete koristiti
da kažem bukvalno sve, preko tehnologija nove svesti. Dakle, ukupno gledano, istorija istraživanja o mladosti i dugovečnosti odražava evoluciju ljudskog razumevanja i naučnog pristupa od mističnih i alhemijskih početaka do modernih biomedicinskih tehnologija i genetike. Ali pogledajte, i dalje se sve vrti da se čovečanstvo drži u polju bolesti, starenja i odlazaka. Pogledajte koliko teško dolazi do izražaja i koliko ne dozvoljavaju učenju doktora Grabovoja da uzme zamah i sve snage, zato što bi korporacijski sistem ceo propao. Ceo sistem tamnih bi propao. Novac ne bi više postojao, nikakve manipulacije više ne bi postojale. Zbog toga se ne dozvoljava da onako grune i sve snage ovo učenje na ceo svet i da bude potpomognuto od onih koji stoje na lestvici informativnog polja ovde još uvek, međutim njihovo informativno polje nije određeno za večni razvoj, a polje jedinog Boga koje vodi ka večnom životu i večnoj mladosti, jedino je ono obezbeđeno od Tvorca i ima podršku za dinamiku i razvoj u beskonačnosti. Hajdete da vidimo sad savremena istraživanja i naučni pristupi ideji večne mladosti kroz različite ili često međusobno povezane discipline. Evo detaljnog pregleda ključnih pravaca. Imamo genetska istraživanja, naučnici proučavaju gene koji utiču na proces starenja i dugovečnost. Posebna pažnja se posvećuje telomerima, znači opet telomerima, zaštitnim strukturama na krajevima hromozoma i enzimi telomeraza koji ih obnavlja. Mutacije u određenim genima pokazale su se važnima u regulisanju starenja i zaštiti od bolesti povezanih sa starenjem. Znači, opet koristite brojčani niz koji je dao dr. Grabovoj za DNK i bukvalno se tu brišu i bolesti, i starenje, i odlasci, ali treba da se rade koncentracije sa tim brojčanim nizovima koje je on dao. Dakle, a ne da nas neko uverava sada treba da nam produži život i da živimo u starom telu. To ne dolazi uopšte u obzir zato što to nije program Boga. Dalje, biotehnologija. Primjena biotehnologije uključuje razvoj naprednih terapija za modifikaciju gena povezanih sa starenjem. Biotehnološka istraživanja takođe uključuju razvoj sintetičkih molekula koje mogu imitirati efekte antistarenja određenih gena i metaboličkih puteva. Opet se pitamo čemu to? Kada vi kod doktora Grabovoja možete sa znanjima duše i strukturizacijom sopstvene svesti da iscelite sebe bukvalno od svega, pa i od toga da se eliminiše gen starenja iz DNK. Nema potrebe ni za kakvim sintetičkim molekulima. Šta dalje kaže savremena nauka? Ide se u pravcu, pogledajte, regenerativne medicine. Fokusira se na obnavljanje, zamenu ili regeneraciju ćelija, tkiva ili organa kako bi se povratila ili poboljšala normalna funkcija. Ovo uključuje upotrebu matičnih ćelija za obnavljanje oštećenih tkiva kao i tkivno inženjerstvo za stvaranje bioloških zamena za oštećene delove tela. Dakle, sad zamislite oštećeni delovi tela, ne znam, veštačka ruka, veštačka noga koja je povezana sa veštačkom inteligencijom i opet čovek ima neki prirepak na svom biološkom postojanju i svom biološkom tkivu. Dakle, mi treba da obnovimo ono što nama fali, ako je neko operisao slepo crevo, žučnu kesu, žene možda izvadile matericu, jajnike i tako dalje, sve to treba da se regeneriše. Dakle, uopšte nije potrebno da postoji regenerativna medicina, nego da postoji nova medicina koja regeneriše sopstvenom svešću svaki doktor da može da regeneriše svaki organ pacijentu, a to je izvodljivo, to se može uraditi i to je dokazano u delima Grabovoja, od takvih doktora ima dosta. Dalje, anti-aging terapije, znači protiv starenja. Razvijaju se različite terapije koje ciljaju na mehanizme starenja. Ovo uključuje lekove kao što je metformin, koji se trenutno koristi za lečenje dijabetesa tipa 2, ali se istražuje i za njegove potencijalne anti-starenje efekte. Antioksidansi, hormonske terapije i molekuli koji utiču na metaboličke puteve su takođe predmet istraživanja.
Dakle, da li nama stvarno trebaju ove terapije? Ne trebaju. Mi imamo terapiju sopstvenom svešću i samo izlazimo iz polja bolesti, starosti i odlazaka, ulazimo u polje večnog života, sjedinjujemo se sa Bogom i ulazimo u polje večne mladosti, gde se prvo celokupno telo obnavlja i postaje zdravo, pa onda idemo ka to stvaranju te vitalne mladalačke energije i na kraju estetsko podmlađivanje. A kod nekoga svi ti procesi idu istovremeno. I sad pogledajte šta radi savremena nauka. Ona vrši istraživanje na životinjama. Koristi se razni modeli, poput crva, mušica, miševa, raznoraznih drugih pokusnih kunića za proučavanje genetskih i metaboličkih puteva koji utiču na starenje, što pomaže naučnicima u razumevanju procesa starenja. A zbog čega bi to trebalo uopšte naučnicima? Mislim, zaista po božanskim zakonima je strogo zabranjeno da se bilo koja živo biće maltretira i da mu se oduzima pravo na život. I naravno da doktor Grabovoi u svojim delima kaže da svaki naučnik treba da razvije jasnoviđenje i da putem jasnoviđenja i vida svoje duše vidi sve i da nikada više se ni jedna životinja, biljka i raznorazni pokusni kunići, da se nikada više to ne koristi u naučnim eksperimentima. Znači, nauka izlazi iz ove nauke koju sada znamo i ulazi u novu nauku po doktoru Grabovoju, gde će svi naučnici biti jasnovidi. I onda nema potrebe više da se bilo šta eksperimentiše nad biljnim životinskim vrstama, a Boga mi tekako i na čovečanstvom. I dalje, istraživanje životnih navika i okruženja. Sve više se proučava uticaj faktora kao što su ishrana, vežbanje, stres i spavanje. Sve ove oblasti zajedno doprinose sveobuhvatnom razumevanju starenja i mogućnostima za njegovo usporavanje ili obrtanje, vodeći nas bliže razumevanju, a kaže nauka, a možda i postizanju večne mladosti. Pre su govorili, znate, nemoguće je večna mladost, ali sad kažu možda. Znači, vidite da se i tu njihova svest menja, a promenjeni će se sigurno u narednim decenijama, da je Bože da to bude i daleko pre i daleko brže, da oni krenu zaista da razvijaju svoje jasnoviđenje i da svi prihvate večnu mladost kao jedini mogući razvoj čovečanstva. Ovo što smo do sada imali, to ne valja ništa. Vodilo je, vidite, ka ratovima. Naša zemlja je zemlja ratova, a naša zemlja treba da bude zemlja najlepšeg večnog života za sve što na njoj postoji. Sve se podmlađuje. I čovečanstvo, biljke, životinje, mineralno carstvo, vode, reke, jezera, vazduh. Pa vazduh mi moramo podmladiti, moramo ga očistiti od svega što u njemu danas jeste. A puno toga jeste što ne valja, a mi to udišemo. I kad to udišemo, mi znamo šta se dešava u našem telu. Telo ne može sa tim da se izbori i ubrzano stari. A nekome jako odgovara ubrzano starenje samo da bi se zadržao ovaj status quo na planeti Zemlji, ali se neće zadržati zato što tvorac non stop usmerava svetlost ka zemlji, u svetlosti su informacije za buđenje stanovništva. To je isto važno da znate. Dalje, istraživanja koje teže ka postizanju večne mladosti donose sa sobom brojne etičke i društvene dileme. Nejednakost u pristupu. Šta kaže nauka? Kaže, jedan od najvećih etičkih izazova je potencijalna nejednakost u pristupu terapijama za produženje mladosti. Neko ima pare, neko nema pare. Pa će onda biti kao dostupne samo bogatim slojevima društva, čime se produbljuje jaz između bogatih i siromašnih. A vidite šta mi imamo kod doktora Grabovoja? Jednakost u pristupu. Svako ima jednak pristup u polje večnosti, svako može da se podmladi potpuno besplatno. Naučite tehnologije i radite sa njima. Ja sam dala u prošlom klipu neke 3 osnovne tehnologije, radite ih, imat ćete velike rezultate. Imate i mnogo drugih klipova na temu podmlađivanja na mom YouTube kanalu. Dakle, taj jaz između bogatih i siromašnih, neko će moći da plati šta? Produženje života, pa nas to ne zanima. Nas zanima samo večan život, a ne da nam neko produžava starost. To ne dolazi u obzir, to nije program Boga. Dalje, prenaseljenost. Šta kaže nauka? I oni koji plaćaju naučnike da pričaju ove lažne priče. Kaže, ako ljudi žive znatno duže ili postanu besmrtni,
To bi moglo dovesti do pitanja prenaseljenosti i održivosti resursa, a to bi zahtevalo fundamentalne promene u načinima na koje društvo upravlja resursima i okoliš. Nije tačno. Najpre, zemlja danas kakva postoji može minimum 100 milijardi organizama čovečih da u potpunom obilju izdržava i da obslužuje. Da li znate koliko ima nenaseljenih područja na zemlji? Jako puno. Pogledajte koji su podaci na Wikipediji pa ćete se začuditi. Drugo, kod Grabovoja jasno piše u materijalima da poslednjih godina i decenija se povećava zemlja isključivo radom naše svesti i dolaskom večne nove populacije. Neka smo imali indigo, kristalnu decu, već znate kako je bilo, a sad imamo večnu decu. I oni sa sobom donose na ovaj svet uvećanu svest, a njihova svest uvećava zemlju. Dakle, imamo i vaskrsle, imamo i sve tehnologije upravljače koji upravljaju, zemlja se povećava. Ne sama od sebe, nego upravo sa programom jedinoga Boga. Prema tome, u delima Grabovoja piše da mi možemo zemlju povećavati do koji god hoćemo razmera i zemlja će uvek izdašno davati svima sve. A vidite kada se priča o prenaseljenosti kako se unosi strah u svest ljudi, neće biti dovoljno. Kako neće biti dovoljno? Svega imamo dovoljno. U fizičkom telu jedinog Boga, Bog je o tome debelo razmišljao i dao je svima obilje, ali su nas neki drugi ovde porobili, pa nam sve daju na kašičicu. I onda imamo iluziju da nemamo dovoljno ovog, nemamo dovoljno onog. U stvari, svega imamo dovoljno i vraćamo se u prvobitnu matricu Boga. Dalje kažu promene u radnoj snazi. Produženje radnog veka može imati značajan uticaj na tržište rada, penzione sisteme i ekonomiju u celini. Povećanje broja starijih radnika bi moglo otežati mladima da nađu posao ili napreduju svojim karijerama. A čekajte, ali neko zaista treba da traži posao u korporacijama i da radi za korporacije i da mu daju fiksnu platu i da ga maltretiraju od kad do kad će da radi, kad će da ide na godišnji, da ga otpusti kad hoće, da ga primi kad hoće, kome to treba. To nije program Boga. Znači, svi će biti potentni, radni i stvarat će apsolutno sve, a nova će nestati. Tako da ova priča o radnoj snazi je toliko smešna da ja zaista nemam reči. Ona jeste aktualna samo do momenta dok narod ne krene da radi na sebi i da upravlja, i čim krene da upravlja, on izlazi iz korporacijskog sistema, imaće posao kojim će se sam baviti, pružati najveću dobrobit ovom svetu i za to biti dobro plaćen, dok novac postoji. Prema tome, ove promene u radnoj snazi, to je zaista isto smešno. Onda psihološki i socijalni uticaj, dugovečnost bi mogla uticati na lične odnose, planiranje života i percepciju vremena. Takođe postavlja se pitanje kako bi produženje života uticalo na mentalno zdravlje i psihološku dobrobit ljudi. Pa kako bi uticalo? Uticalo bi odlično. Kako živi čovečanstvo na mnogim planetama gde je osvojen model večnog života ili gde se nikada nije gasio. Oni se nama čude kako mi živimo kao divljaci. Oni se nama čude kako mogu da postoje toliki ratovi. Šta će nam novac? Oni se tome čude. Jer toliko je obilje Bog stvorio da nikakav novac ne treba za ništa, a posebno ne ratovi da se vrše otimačina. Dakle, moralno pitanje, identitet i moralna pitanja. Dakle, produženje mladosti postavlja pitanje identiteta i kontinuiteta ličnosti i kako će to uticati na našu percepciju, kako mi to sebe opažamo, na naš život. Da li je to prirodno? Da li je etički da ljudi teže besmrtnosti? Pa šta, hoćemo da težimo smrti? Hoćemo da težimo ratovima? Hoćemo da težimo korporacijama? Pa nećemo, nije to program Boga.
Prirodno je da se živi večno u ovom telu. Zato što Bog živi večno, a mi smo ćelije u njegovom telu. Ne može on živeti večno, a njegove ćelije da budu smrtne. To je alogično, to veze s mozgom nema. Dakle, ako je Bog večan i ćelije u njegovom telu su večne, ali nama je Bog dao slobodu. Pa svako od nas može da odluči da li hoće da živi na ovakav ili onakav način. A sad vi ako imate i dobijete ova znanja o večnom životu, zašto bi više iko želeo da stari, da živi u nedostatnosti, da mu fali novac, da mu fali ljubav, da mu fali zdravlje? Pa niko to ne želi. Svi žele da daju najveći doprinos razvoju zajednice i društva, ali neki ne znaju kako. Evo kako, upravljanje. Krenete da upravljate i onda se putevi dalje otvaraju. I biološke i evolucijske posledice, sa šta nauka kaže o tome, postoje i zabrinitosti oko toga kako bi produženje života uticalo na ljudsku evoluciju i biološku raznolikost. Produženje trajanja života može uticati na prirodni proces selekcije i evolucije. Znači, nema nikakve selekcije. Kakva selekcija kad se sve podiže na viši nivo radosti, ljubavi, večnog raja? Kao što je nekad bilo, to se zove primarna matrica Boga. Nema tu prirodne selekcije. To je nama umetnuto u glavu da bi verovali da je ubijanje, istrebljenje i sve ostalo da je to prirodno. A to nije prirodno. To sve treba da nestane i nestaće. Kako mi dižemo svoju svest, to će nestati. I to je lepa vest. U krajnjoj liniji, iako je ideja večne mladosti privlačna, njeni društveni, etički i psihološki uticaj zahtevaju temeljito razmatranje. To kaže nauka. Zamislite, da treba da se razmatra najveće dobro da li ćeš ti da živiš ili nećeš da živiš neproduženo. Mi govorimo o večnom životu. Kaže, društvo će morati da razviju nove norme, pa slažemo se, bit će nove norme, ali norme neumiranja, norme da niko neće biti bolestan, norme da nema odlaska sa ovog sveta, norma da svi žive u obilju, to će biti norme i zakoni koji će to podržavati. Zakoni o vaskrslima i o večnicima, dakle svi smo večni, nema umiranja. Zakon se donosi da nema umiranja i bolesti. I onda celo društvo se kreće tom linijom razvoja. I kako oni kažu, društvo će morati da razvije nove norme, zakone i politike kako bi se nosilo sa složenim pitanjima koje se tiču produženja života. Ne, mi ne pričamo o produženju života, mi pričamo o večnom životu, u večnom mladom telu. Dakle, uopšte ne govorimo o produženju života, jer oni kad govore o produženju, onda misle o staračkom telu. A mi to nećemo. Staračko telo i produženje života, to nas ne zanima. Samo nas zanima primarna matrica Boga. Koncept večne mladosti ima dugu tradiciju u naučnoj fantastici gde se često prikazuje sa fascinantnim i ponekad dramatičnim posledicama. Poređenje ovih fikcionih prikaza sa stvarnim naučnim mogućnostima otkriva zanimljiv kontrast. Naučna fantastika. U fikciji večna mladost se često postiže kroz fantastične metode poput eliksira života. Znači napitak, popije se napitak i odjednom si večno mlad. Pa onda čarobni izvori večne mladosti, pa fontane večne mladosti, pa neke napredne tehnologije ili čak putovanje kroz vreme. Ove priče istražuju moralne, etičke i društvene dileme koje proizilaze iz besmrtnosti ili produženog života. Na primjer, mogućnost neograničenog života često dovodi do pitanja o smislu života, identiteta i ljudskog iskustva. Naučna fantastika takođe istražuje ideje o nejednakosti, gde večna mladost postaje privilegija dostupna samo odabranima ili stvara društvene slojeve bez smrtnih nasuprot smrtnicima. A zašto to naučna fantastika tako prikazuje? Ko finansira te filmove o naučnoj fantastici? Pa oni koji su nas porobili. Naravno da će govoriti da je večna mladost privilegija samo za odabrane. A oni kada bi znali da žive u večnom mladom telu, oni bi sve prodali. Samo da njima bude dobro. Ja kad sam pitala Grabovaja kako ćemo se mi uopšte izboriti sa ovima koji vladaju svetom, on je rekao prvo što oni žele, to je da žive večno, zato što imaju pare, imaju moć, imaju sve. I na kraju će prihvatiti sve iz učenja Grabovoja i krenuti da rade za dobrobit sveta.
i neće više porobljavati stanovništvo, zato što oni vole da žive večno, a ne znaju kako. Znači, večan život samo daje Bog. No, oni to sebi ne mogu da daju, ne znaju. Sad da vidimo šta su stvarne naučne mogućnosti. U stvarnom svetu istraživanje večne mladosti fokusira se na usporavanje procesa starenja i produženje zdravog života, a ne na doslovno postizanje besmrtnosti. Naučni pristupi uključuju genetska istraživanja, regenerativnu medicinu, biotehnologiju i promene u načinu života. Iako su ovi pristupi obećavajući, još su daleko od spektakularnih rešenja prikazanih u naučnoj fantastici. Realni naučni napredak je postupan i suočava se sa brojnim tehničkim, etičkim i društvenim izazovima. To kaže zvanična nauka. A nova nauka doktora Grabovoja kaže da svaki naučnik treba da je jasnovid i da donosi najbolje rezultate za ceo svet, da bude u stalnom kontaktu sa Bogom. I onda će doneti sve najbolje. I onda nema napretka koji je postupan, nego je baš skokovit. Ogroman napredak ide. I nema onda izazova, ni tehničkih, ni etičkih, ni društvenih. Kada se promeni svest, kolektivna svest, i kada narod shvati da nije došao ovde da boluje, da se pati, da živi u bedi, da ratuje i da odlazi s ovog sveta, već je došao da živi večno. I onda se sve menja. Bukvalno sve. Ukupno gledano, iako su koncepti večne mladosti u naučnoj fantastici često mnogo dramatičniji i fantastičniji od stvarnih naučnih mogućnosti, ova fikcija igra važnu ulogu u istraživanju dubokih pitanja i potencijalnih implikacija vezanih za ljudsku dugovečnost i starenje. To kaže nauka. Eto, oni kažu šta je to u naučnoj fantastici, šta su stvarne mogućnosti nauke. I sad pogledajte ono što je prisutno u poslednje vreme u nauci, što mene oduševljava, da naučnici već javno govore da su naše ćelije stvorene kao perpetuum mobile za večni život. I više uopšte ne pričaju tim telomerima. Telomeri to je genetski inženjering koji je izvršen na stanovništvom. O tome se više ne priča. Nego već masa naučnika govori o tome da su nam ćelije večne. Ako su nam ćelije večne, kako onda mi možemo i dalje da teramo ovim putem ka starenju, bolesti i svim mogućim nevoljama i ratovima koji postoje na zemlji? Budućnost istraživanja u oblasti mladosti i dugovečnosti je veoma obećavajuća. Sad, šta oni govore? Ključni pravci, napredak u genetskim tehnologijama, regenerativna medicina i tkivno inženjerstvo, razumevanje manipulacije metabolizma, integracija sa veštačkom inteligencijom. A vi znate danas koliko ima kiborga na zemlji koji su svi srećni, dobili od Boga telo i ugradili u sebe koje kakvu veštačku inteligenciju, pa su pola čovek, pola su kiborzi. To ne sme da se radi, to jasno piše u delima doktora Grabovoja, da čovek mora da zadrži svoju biološku strukturu. Onda nanomedicina. Nanotehnologija nudi obećavajuće prilike za razvoj novih terapija za starenje. Pa nama ne trebaju terapije za starenje. Nama trebaju ove tehnologije koje nam je dao doktor Grabovoj, tehnologije nove svesti, da se vraćamo u naše primarno polje, polje jedinstva sa Bogom i večne mladosti. A ne da se rade isporuke lekova, terapije genima i tako dalje, da se vrše koje kakve popravke na ćelijskom nivou, to ne. Onda promene u stilu života i prevencija, eto, to je kao neki ključni pravac, etički i društveni razvoj, pa ćemo, eto, da imamo oblasti gde će biti regulisana primjena i dostupnost anti-aging terapija, znači da ne bi bile samo dostupne ovima bogatima i tako dalje. Tu temu smo već završili. Dakle, ukupno gledano, budućnost istraživanja u ovoj oblasti će verovatno biti multidisciplinarna, kombinujući napredak u biologiji, medicini, tehnologiji i etici, težeći ka boljem razumevanju i efikasnijem upravljanju procesom starenja. Aha, ok, ovo kaže nauka. Šta ćemo sa dušom? Šta ćemo sa strukturizacijom svesti? Šta ćemo sa programima koje je Bog svakom od nas dao?
za večni život, večni uspeh i večno stvaralaštvo. Vidite, o tome nema pomene još uvek u ovoj nauci za koju znamo do sada šta je, kako i pod čijim patronatom se razvija. Jer vi nemate naučnika na svetskom nivou koji mogu da tresu celo tržište i da se oni pitaju šta će se dešavati najbolje na polju nauke, razvoja, snoviđenja i najveća dobrobit za ljude. Oni se ne pitaju, pitaju se oni koji imaju kapital. Nama treba, znači, novi soj naučnika, a naravno da će se vrlo brzo to stabilizovati, jer dolaze nam mladi večnici, kako ih ja zovem, večna deca, i to su nam novi naučnici budućeg doba. Nepotkupljivi, koji će znati sami da stvore ogroman novac i da uložu tamo gde oni žele i da rade za najveće dobro celog sveta i svi će biti jasnovidi. I zaključak o konceptu večne mladosti i njenom uticaju na ljudsku vrstu i pojedinca, da sumiramo kroz nekoliko ključnih tačaka. Tehnološki napredak, razvoj anti-aging tehnologija ilustruje značajne tehnološke inovacije koje nude potencijal za produženje životnog veka i poboljšanje kvaliteta života. Znači, to nas ne zanima. Nas interesuju samo tehnologije nove svesti i program Boga i da mi znanja iz duše prebacimo u svest i da se brzo vratimo u večnu mladost. To nas interesuje. A to da nam neko produžava život na 120 godina u starom telu, to stvarno ja ne znam ko to možda poželi. Onda etičke dileme. Večna mladost donosi za sobom etičke dileme, uključujući pitanja pravičnosti i jednakosti u pristupu ovim tehnologijama, kao i pitanja o moralnoj i društvenoj prihvatljivosti intervenisanja u prirodni proces starenja. Znači, proces starenja nije prirodan. On je nama nametnut genetskim inženjeringom i sada se nama vraćaju svi lanci DNK i vraća nam se i besmrtnost i večni život i teleportacija i telekineza i bilokacija i tako dalje i tako dalje. Znači, sve se vraća po Božjoj milosti i po Božjoj normi. Prema tome, dalje kaže društvene implikacije. Kao produženi životni vek može radikalno promeniti društvene strukture, uključujući radnu snagu, penzioni sistem, zdravstvenu skrb i međugeneracijske odnose. Pa kakav penzioni sistem? Neće da postoji. Svi će biti večno mladi i svi će moći da rade i drugo, novac neće da postoji. Kakav penzioni fond? To sve pada u vodu. To ne treba nikom. Zdravstveno osiguranje da imamo svi, pa imaćemo svi sopstvenu svest i ako neko nije dobro usavršio tehnologije, pomoći ćemo drugi, lekari će svi naučiti ove tehnologije u budućnosti. Promenit će se medicina. Vidite kako će sve ići na jedan drugačiji nivo, nivo Božiji. Onda kaže lični identitet i psihološki uticaj. Na individualnom nivou večna mladost može uticati na shvatanje vremena, smrti i ličnog identiteta. Psihološki pojedinci se mogu suočiti sa izazovima adaptacije na produženi životni vek i promenjenim životnim ciljevima. Možete misliti, što će biti teško da se neko privikne da je večno mlad, večno lep, večno uspešan, da stvara najveće dobro za ceo svet, da je u direktnom kontaktu sa dušom i Bogom, koliko će to da mu smeta. Kome će to da smeta? Pa nikome. Nikome. Kakva adaptacija? Da li vam treba adaptacija kada pređete iz jednog dobrog života u još bolji? Pa ne treba vam. Uživate u tome. Tako isto i ovde. Onda kaže filozofska i kulturna razmatranja. Koncept večne mladosti postiče filozofska razmatranja o značaju i svrsi ljudskog života, kao i promene u kulturnim i društvenim vrednostima. Pa znate šta, dolazi do potpune promene. Jer mi sad sve posmatramo, znači, na platformi večnosti i na platformi toga kako sve večno da se razvija. I svrha ljudskog života je da čovek pomaže Bogu u njegovim planovima, a ne da se vrti kao bezuman kroz reinkarnacijske krugove. U suštini, večna mladost ne samo da postavlja pitanja o tome kako bi se ljudski život mogao produžiti i poboljšati, već takođe izaziva duboka razmišljanja o etičkim, društvenim, psihološkim i filozofskim aspektima ljudske egzistencije. To kaže zvanična nauka. A doktor Grbovoy kaže da smo povezani sa Bogom, da ulazimo u polje večnog života, da ulazimo u polje trajne radosti, trajne ljubavi, zaštićeni smo, empatični smo, nestaće novac, nestaće političari i tako dalje i tako dalje.
Najbitnije je da nestane novac, ratovi i ovi političari. A svest ljudi čim im date novo informativno polje i obrazovanje i medijsko novo polje, menja se svest kod ljudi ubrzano. I ja verujem da ste vi već svi na ovom YouTube kanalu puno toga i znali od ovoga što sam vam ja sad rekla. Ja sam samo sumirala celu priču i uporedila sa onim što daje doktor Grabovoj i možda ste dobili odgovore na neka pitanja. Najbitnije je da zemlja neće biti prenaseljena, već da dolaze vaskrsli, večna deca i mi koji stupamo u polje večnog života, kojima ne pada na pamet da odlaze s ovog sveta. A to starenje što će još da postoji možda još par godina ili deceniju dve, i to ćemo zaboraviti jer stupamo u polje ona koje nas zanima, najpre polje večnog zdravlja, a u tom polju večnog života čim osvojimo večno zdravlje idemo putem podmlađivanja. I to je put koji je Bog namenio svima. Ja se tom putu radujem, ja taj put živim. Dakle, naš put je put ka Bogu i da budemo njegovi pomoćnici na zemlji, da budemo ujedinjeni sa njim, da znamo da je on večan, da smo mi kao ćelije u njegovom telu večni i da ne treba da sledimo program tamnih, nego samo program jedinoga Boga. Ako vam se dopao klip, lajkujte video, pretplatite se na naš kanal i kliknite na zvonce. Možete ostaviti komentare ispod videa. Komentare nagrađujemo krajem meseca. Znači ja sam danas dala klip i objavila ko je dobio 3 seminara. 3 lica su dobila 3 seminara i jako su se obradovale. 3 ženske osobe. Dakle, pišite u komentarima šta želite i o vašim iskustvima i šta ste vi doživjeli. Dajte da pomognemo drugima tako što ćemo svedočiti o svojim rezultatima. 2 obuke sada koje pripremam i koje su već i krenule i uplate već idu. Dakle, ovo je kompletna obuka o duši i ta obuka je skuplja i na jednoj platformi 30 seminara, to ćete već imati za neki dan na novom sajtu. Našem sajt je gotov, ja sam ga pregledala, neke male greškice ispravila i bit će u funkciji za neki dan. Tako da ćete sve to imati na toj platformi. Sada vam želim da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda, a ja vas molim da se pretplatite, da date ovaj link, da i drugi gledaju, da spoznaju da postoji božansko nešto što se razvija na zemlji. Ne trebamo da smo tužni i jadni, da nemamo nešto što nam treba za život kad je Bog svima dao sve. Znači, samo treba da radimo sa svojom dušom, sa svojom svešću i da izađemo na put samo pozitivnih i srećnih dešavanja. Poljubac svima, budite večni i budite srećni.